Tema kojom ćemo se mi baviti je radna grupa za zaštitu i bezbednost novinara i tek što se formirala, već se osula. Napustili su je članovi 6 esnafskih udruženja i asocijacija. Iako na istom zadatku, očigledno je da u našem društvu nekako nije baš lako preskočiti duboke podele i stići do cilja. Da li je u stvari strah zaista postao prva briga sedme sile? Kako zaštititi novinare od samih novinara? Gde nas vodi polarizacija profesije i može li država da pripremi teren za medijsku utakmicu koja bi se igrala bez grubih prekršaja? To su samo neka od pitanja za moju gošću. Ljiljana Smajlović, kolumnistkinja Nedeljnika, sa njom prelistavamo Dnevnu štampu. Ljiljo, dobro jutro i dobrodošli. Evo, izvolite. I kada pročitamo ovako, Fondacija Slavko Ćuruvija, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, NUNS, Asocijacija medija, Asocijacija online medija, Asocijacija nezavisnih lokalnih medija, Local Press, to su sve asocijacije i udruženja koje su istupila iz radne grupe Vlade Srbije za bezbednost i zaštitu novinara. Rad je ta radna grupa započela u decembru ove godine, dakle nije mnogo prošlo pa se desilo ovo što se desilo. Razlog, kako navode, su kontinuirani napadi vlasti na novinare, a radna grupa je na to ćutala i oni se sa tim ne slažu. I kap koja je prelila čašu su optužbe provladinih, kako oni kažu, tabloida, da je portal Krik sarađivao sa klanom Veljka Belivuka. Da li je bilo nekako i nerealno očekivati da će ova radna grupa opstati? Pa, znate šta, ja se još uvijek nadam da će radna grupa opstati. Ja mislim da nije to nerealno očekivati. Udruženja, barem ova profesionalna udruženja, ona delom postoji zato da bi pregovarala sa državom, sa vlastima i da bi za svoje članove i za ono čime se bavi neke ustupke iznudili da bi uticali na to kako se prave zakone. Znači, nema jedan važan deo smisao postojanja udruženja je da se organizovano pojavite pred državom kao pregovarač. Dobro. Prema tome... Pa znam, ali ako ne želite da pregovarate, u kakvoj ste onda situaciji? To je sada jedna druga stvar. Znači, kad dva pregovarača, to smo gledali u našim ratovima, kad jedan pregovarač hoće da ne pregovara, nego da privuče, da uvuče nekog većeg aktera u sukob koji može da ojača njegovu poziciju, on kaže, ovo je nemoguće. Sa ovim ljudima je nemoguće pregovarati. Ovo je malo preterano, ja mislim, jer ako vi nešto formirate u decembru, a u februaru ili martu proglasite da je to, a i tad kad u decembru ulazite, vi kažete ulazimo, ali vidjet ćemo kako će biti i tako. Meni se čini da je ovo malo preuranjeno. U krajnjem slučaju, ovaj, znate ovo što se dešava sa Krikom, ovi stvarno napadi, udruženi, kampanjski napadi na urednika Stevana Dječinović. Jeste. I znate, ima tu još jedan problem. Ti upadi u stanove, to obijanje stanova novinarki Krika, to su mlade žene. Ja ne znam tačno koliko oni imaju novinara, ali da imaju tri obijena stana, mislim, to je kao epidemija obijanja stanova novinara. Ja ne verujem da možemo da nađemo u drugim sredinama da 10 ljudi, pa da je... Nije toliko stanova obijenih u Beogradu. Prema tome, oni su pod nekim očiglednim, nešto se tu dešava. Mi moramo da vidimo da li je policija sela, da li je uporedila podatke za sva ta tri obijena stana, kako se vodi istraga. Postoji 1000 stvari koje mogu da se učine pre nego što se izađe iz radne grupe. Mogu da se dignu tužbe za klevetu protiv medija koji su... stvarno krenuli u taj dosta grub napad na Stevana Dojčinovića, jer da se razumemo, Stevan Dojčinović je u pravu kad kaže on je novinar, on ima pravo da razgovara i ima potrebu i on mora da ima izvore što je moguće šire i ne može se kriminalizovati samo zato što se koristi kontaktima i u podzemlju, ako hoćete, i među advokatima. Prema tome, legitimno je u novinarskom radu razgovarati sa advokatima mafijaša, legitimno imati izvore u kriminalnom podzemlju i ne možete zbog toga proglasiti novinara za deo zločinačke grupe. Sa druge strane, gde su, zašto nisu dignute tužbe za klevetu zbog toga? Zašto se
da li je Dojčinović, da li je Nunc, da li su stvarno se obratili tužilaštvu zvanično, ne sa megafonom ispred zgrade Skupštine, da li su zatražili od tužilaštva da se izjasni postoji li neko krivično delo. Znači, radna grupa tek startovala, još nije usvojila ni to kako će da radi, ni tu platformu o kojoj govori Zaštitnik građana i tako dalje. Tako da je ovo kao da, ovo podsjeća na način na koji opozicija pregovara. Znate, ako ne može tako, onda ćemo mi da izađemo i da se obratimo našim prijateljima u inostranstvu. Meni se čini da se prerano sa tim krenulo, a onda sad ćemo da vidimo koji naši prijatelji u inostranstvu su nas, jel tako, su uz nas i kažu da, nemoguće razgovarati u ovoj diktaturi nesnošljivoj, a koji naši strani prijatelji misle da možda još vredi razgovarati. Prema tome... A to će u stvari biti poruka za vlasti u Srbiji. A to će biti poruka za vlasti u Srbiji, jest. Ono što je također jedna od tema oko koje se polemiše u javnosti, a pominje se opet KRIK, ali sad potpuno u drugom kontekstu je ova afera Mauricijus, Dragan Đilas, Dragan Šolak, prodaja Direct Medije, i to smo videli, juče je krenulo u novostima sa iznošenjem tih papira, pa se nastavilo tokom celog jučerašnjeg dana i Dragan Đilas je gostovao na, ja mislim da je na Novoj S gostovao i negirao sve ono zašto ga novinari, ali i predstavnici vlasti optužuju. I imamo sada situaciju da je Suzana Vasiljević, ona je savjetnica predsjednika Republike Srbije, rekla da je KRIK o toj aferi pisao još pre 3 godine i da pita medije u Srbiji zašto se tom pričom do sada nisu bavili. Da, znate, ja nisam neki stručnjak za tokove novca, jeli međunarodne, i to je poznato. Ono, jedini deo ove afere koji je meni interesantan je ovo sad o čemu govorimo, a to je pitanje vlasništva medija i pitanje, znate, kad pogledate onu šemu, tamo ispadne da je Đilas prodao Direct Mediju nekom Bugarinu koji je za to posudio pare od Šolaka, pa je onda sa tim vlasništvom, mislim, na kraju deluje čudno i sumnjivo, ali dobro. Neke stvari imate pravo u poslovnom svetu da malo, nemate pravo da nekog oštetite, ali imate pravo da pokušate da zavarate trag, da trgujete između firmi i tako. Međutim, ipak se ispostavlja ono što mene zanima tu. Ipak se ispostavlja da su, ako su tačne one afere, da su Đilas i Šolak neki veoma bliski poslovni partner. I da kad... Znate, ja nikad nisam koristila ovo što čujemo iz vlasti Đilas, Šolak, mediji. Zato što mi je to zvučalo ono kao kominternovsko-vatikanska zavera i tako kad vi hoćete da svoje protivnike stavite zajedno. Ali sad se ispostavlja da između njih postoje važne poslovne veze koji se u novinarskom svetu, tamo gde postoje standardi neki novinarstva, takve veze se moraju saopštiti kad izveštavate o tim ljudima. Vi kada ekonomist, britanski list, koji se verovatno najbolje na svetu bavi tokovima novca, oni kad pišu o nekoj firmi, oni uvek kažu ova firma ima udeo, na primjer, u vlasništvu ekonomista. Dakle, mi smo ovde saznali da nije bio u pravu onaj naš kolega koji kad pre nekoliko godina intervjuše Vučića i kaže mu prestanite da pominjete Đilasa u vezi sa našim medijem. E sad, ja pretpostavljam da taj kolega koji više i nije u N1, nije ni znao tada kakva je tačno, kakvi su odnosi između Đilasa i Šolaka i da tu postoje ozbiljne poslovno-partnerske veze. To je ovaj deo koji mene interesuje i sa tog aspekta jeste opravdano pitati zašto vas ne zanimaju ove afere ili zašto o tome niste pisali. Koliko sam shvatila, tu je KRIK pohvaljen što je neke od tih veza ranije otkrivao. Dobro, ali... Dakle, što ovde treba sada da se istraži? Vama je iz novinarskog aspekta važno ko je vlasnik nekog medija i na tome se insistira. Da li je u privatnom vlasništvu ili ima država udeo u vlasništvu? Razlog što mi je to važno je što ja želim da pratim kako neki medij pokriva delovanje opozicije i svog gazdu i njegove
njegove poslovne poteze. Zato što želim da uvidim koliko je način na koji taj medij koji za sebe kaže da je slobodan, nezavisan, jedini, profesionalni, tako koliko taj medij, koliko se to pokrivanje poklapa sa interesima političkih i poslovnih gazda. U ovom slučaju mi dok ne znamo vlasništvo, mi ne možemo da znamo koliko je to poklapanje. I zato me kao nekoga ko analizira medije i koga interesuje sloboda medija, to pre svega interesuje više nego da li je neko platio porez ili imao pravo, da li mu je ovo privatni ili firmin račun. Eto, to sam da kažem. U to nećete da ulazite. Razumem. Ali imali smo još jednu temu, dakle, ministarka, da se samo vratim na prvo pitanje. Ministarka Maja Gojković je, kako piše u saopštenju, izrazila žaljenje zbog odluke pojedinih udruženja i asocijacija da napuste radnu grupu, navodeći da ima prvih pomaka u poboljšanju bezbednosti novinara. Dakle, jel vi osjećate prve pomake i poboljšanje bezbednosti novinara u ova tri meseca? Pa ne, ja ne znam o čemu govori Maja Gojković i uopšte njeno je ponašanje malo misteriozno kad su mediji u pitanju. U tom smislu što nje nema. Mi ne znamo što ona misli, mi nju nismo videli da ovim stvarima razgovara, tako da ne mogu da znam na šta misli i možda ona ima neke činjenice koje bi potkrepile tu tezu. Eto, to je, zato nam treba ova radna grupa. Upravo je Zaštitnik građana kad kaže, nama treba zajednička platforma gde mi prema ujednačenim kriterijima vodimo šta je napad na novinara i koliko je, jer vi dok nemate tu platformu i dok ne pristane i nuns i uns da po istim kriterijima upisuje napade, onda svaki izlazi i kaže mnogo je više napada nego pre i mi sad ne možemo to da znamo jer su različiti podaci u tužilaštvu. Pa zato je radna grupa osnovana. Zato smo pre nekoliko godina i počeli da se sastajemo i da pričamo i zato što smo mi rekli tužilaštvu, mi nekad možemo da vam kažemo da li je ovo napad na novinara što je on novinar, što je pisao nešto što se nekom ne sviđa ili zato što je on slučajno njegov stan obili. Dakle, tu mora da postoji saradnja, zato je formirana radna grupa. Ne mogu tužioci da znaju sve veze i kontekst svakog slučaja, ništa se ne može posmatrati u vakumu, ali to je također razlog zašto ne možete da izađete. Ja mislim da se ne izlazi tako pre nego što barem napravimo zajednički način vođenja evidencije o napadima, pa da se makar svi slažemo o tome koliko je novinara napadnuto i da onda možemo da pratimo je li više ili manje. Ja ne znam koji su dokazi Maje Gojković, možda ona ima neke dokaze, ali nje nema. Ona je, ono što kažu, missing in action. Tako da je neuverljiva samim tim. Dobro, sutra će u našem programu gostovati predsjednik UNS-a i predsjednik NUNS-a. Oni će vam bolje to znati od mene. Da, i pričat ćemo upravo i na tu temu. Ali da li su danas dva najveća novinarska udruženja, dve suprotstavljene strane, da li UNS i NUNS danas imaju isti cilj ili im se ciljevi potpuno razlikuju? Pa sad što, ne verujem da se potpuno razlikuju, više se razlikuju te metode. Ali kad kažemo da naša dva najveća udruženja, onda je fer reći da su ta dva najveća udruženja, jedno je 4 ili 5 puta veće od onog drugog, znate. I Udruženje novinara Srbije, u kom ja ne donosim, nisam deo nekog rukovodećeg kadra, ali ono što znam je da u sastavu Udruženja novinara Srbije imate novinare iz svih redakcija, i iz tabloida, i iz ovih koji sebe nazivaju nezavisnim, iz stranih ovih glasova Amerike, Radija Slobodne Evrope i tako dalje. Tako da mislim da je UNS reprezentativnije udruženje. To ne znači da je u pravu u svakom sporu, ali osjećam potrebu da to kažem jer sam to manje govorila kad sam bila predsjednica. Dobro, ali zašto vas to pitam? Meni se čini da postoje novinari određeni koji se vode da su na toj drugoj objektivnoj ili opozicijonoj strani, uopšte nije važno, koji polako izlaze iz NUNS-a. Pa dobro, znate, mislim, komplikovane su, teško je voditi takvu organizaciju. Kad malo prepričamo o tome gde ima politika uticaj i svi se slažemo da vlast, politika, vladajuća stranka ima primetan uticaj na provladine medije. Ali zar nismo nedavno otkrili da je Dragan Đilas finansirao NUNS? Zar nisu i to zanimljive činjenice? I kad posmatrate i ponašanje NUNS-a, ja mislim da je logično razmišljati o
potezima NUNS-a i svetla toga kako se izdržava i ko ima najveći uticaj na NUNS. Tako da, malo je licemerno kad ljudi kažu šta je ovo, novinari nam polarizovani. Pa čekajte, polarizovani su nam kumovi, ne govore danas u Srbiji više, zato što su na različitim političkim pozicijama. Nažalost, novinari su se podelili po istoj liniji podele kao i građani Srbije. Kao i političari. Pa, naravno. Da. Pa dobro, ali da, vi kažete naravno, a nekako mi se čini da to ne treba da bude naravno i da je poenta upravo suprotna ove profesije. I možemo mi sada pričamo o tome, dva dana neće se vratiti na prvobitno i sada tražimo i nalazimo dobra opravdanja za takvu situaciju i kažemo ok, mi smo se ugledali, ne znam, krenuli smo od Amerike pa smo se preselili na Evropu, da su mediji polarizovani i da danas opstaju samo mediji koji su jasno stali na nečiju stranu. To je apsolutno tačno, poslovni model ih na to ohrabruje. Dakle, mi imamo medije, znate, koji kultivišu publiku samo jednog političkog usmerenja. To kad vi dovodite uvek ljude iste orijentacije političke i kad to sa zadovoljstvom sluša vaša publika, vi na neki način odgajate takvu publiku. Ono što je problem sa polarizacijom medija, veći problem nego kad sad ja volim ovog političara, a moj komšija voli drugog. Mediji bi morali da se dogovore, ipak mora da postoji neka objektivna stvarnost, neke činjenice, barem one koje su lako proverljive. I sad, znate, oko kojih bi se morali svi složiti. Znači, ne znam, ja ću sad da zloupotrebim, možda da kažem da sam ja pre nekoliko dana oklevetana na televiziji N1 od strane Nataše Miljković. Ona je prikazala jedan insert, screenshot nekih ćiriličnih novina i rekla ovo je Politika i ovo je dokaz da je Ljiljana Smajlović lagala kad je rekla da Politika ovu vest nije odštampala. Onda se ispostavilo vrlo lako, ona da je to htela da proveri i mogla je lako, ispostavilo se da to nije, to što je ona pokazivala nije bila Politika nego Novosadski dnevnik i da je, znači imali smo jednu stvar koju je bilo lako proveriti, koju Nataša Miljković nije proverila, po mom mišljenju nije htela da proveri, jer da je proverila ne bi mogla da mene proglasila žovom i nikada mi se za to nije ni izvinila. E to je, ovo je sad moj lični primer i on je mali primer i on je nebitan šta se dešava, ne znam, Stevanu. A objasnite gledaocima u stvari o čemu je reč. Mislim, to je vrlo, vrlo je tipava ta tema, ajde tako da kažemo. I dosta se po društvenim mrežama pričalo da je u stvari one noći kada je pao helikopter, kada je beba poginula, koliko tome ima godina? 2015. 2015. godine, da je tada Politika objavila u stvari šta? E, čekajte, odlično, hvala vam na tom šlagvortu. Znači ovako, te noći je agencija Beta, na koju je Politika, Dnevnik i mnoge druge redakcije u Srbiji pretplaćena. Znači, na agencijski servis Bete. Beta je emitovala vest da je beba spasena helikopterom Vojske Srbije. Ta vest je jedno vreme bila okačena na sajtu Politike, online izdanju. Čim je stigla, ona je išla. To je ono što rade dobre redakcije. Kad dobiju važnu agencijsku vest, ona je okače. I navode izvor. Jel ste naveli izvor? Naravno da smo naveli izvor. Dobro, pa pitam. Naravno. Ali jeste primetili da niko o tom izvoru danas ne govori. Dakle, Nataša Miljković priča o tome da li je i posle toga N1 televizija i čak i posle te greške Nataše Miljković, po mom mišljenju namerne, oni pričaju o nečem drugom. Zašto sve im je tema osim toga ko je objavio lažnu vest. To je bila lažna vest agencije Beta. Ja sam imala tada utisak da je to bila poštena greška, da je to bila nenamerna greška, da je neko nekog nešto pogrešno razumeo, tako je barem rekla agencija Beta, ali onda kad se politički zloupotrebljava ta informacija, pominje se list Politika. Pominjete se vi u stvari. Tačno, pominjem se ja. Ali pre svega se targetiraju, znači, zašto u Dnevniku? Drugi su takođe objavili tu vest kad su je dobili Betinu vest, koriste se ćirilične screenshotovi, ja to smatram sve političkom zloupotrebom vrlo jasnom, koja mi je sada zanimljiva u kontekstu ovih vesti o vlasništvu na tim medijima. Dakle, Politika je objavila i držala nekoliko sati na svom sajtu vest koju je pošteno platila
Agenciji Beta, razumem. Agenciji Beta. Ali nije objavila u štampanom izdanju. Ne, nije objavila. Ali čak i da jeste, da se razumemo. I ovo mi je važno da objasnim. Dakle, šta je sporno u tome da vi objavite čak i u štampanom izdanju, taj dnevnik nije ništa pogrešio. Dnevnik Novosadski koji je objavio tu vest u štampanom izdanju za razliku od Politike nije napravio nikakav prekršaj kodeksa novinara Srbije. To nije neetički objaviti vest sa servisa agencije na koju ste pretplaćeni. Dakle, tu nema nikakvog profesionalnog propusta. Ovo je kampanja i ovo je klevetanje. Kad vi nećete uopšte da spomenete ovo što radi N1. Povode kampanju protiv vas. Pa ja, mislim, ja samo mogu da govorim o Nataši Miljković. I neću da ulazim u njene pobude. Ja samo hoću da kažem da ja bih verovala da je to greška, da je ovo bila poštena, da je ovo neka stvar koja je nemoguće proveriti. Pošto je više nego lako proveriti. Ali je Nataša Miljković, da objasnimo i to gledalcima, to komentarisala na osnovu tvita i screenshota, čini mi se, Srđana Dragovića, je li tako? Da, ali ja ne bih ovdje krivila ništa Srđana Dragojevića. Prvo, zato što mi je posle, ja sam čak u prvom nekom nastupu ljutnije kritikovala, rekla da laže Srđan Dragojević, onda se ispostavilo da Srđan Dragojević zapravo uopšte nije rekao ovo je Politika objavila. Znate, znači on jeste to stavio u tweet, ali je on je video neki tweet i on je to verovatno retvitovao ili je skinuo, ali on nije istoga izvlačio zaključke koje izvlačila Nataša Miljković. Njoj je samo to trebalo za tezu, evo, Ljilja Smajlović vas je slagala. A pošto je to toliko lako proverljivo, da li je Politika nešto objavila ili nije objavila, da li je Politika nešto sakrila, onda ja moram da smatram da je to zlonamerna, namerna greška i da je to kleveta. Dobro, ajde ovako, dakle, zašto vi mislite da je neko prema vama zlonameran, a ja koliko znam, pošto poznajem Natašu, znam da nema nikakav lični problem sa vama, nego je očigledno ovde tema u profesionalnom neslaganju. Pa dobro, svi znamo da... Zašto vi mislite da se Nataša sa vama profesionalno ne slaže i da bi ona namerno nešto uradila što nije istina? Znate šta, ja odbijam da komentarišem pobude nečije. To ljudi strašno vole da kaže što je bila stvarna namera. Ja to ne znam. Ono što ja znam je da je N1 mene žestoko kritikovao i pokušao da na neki način dovede u neki sumnjivi kontekst. I kada sam ja branila pravo novinarke sa sajta UNS-a da objavi da je N1 sakrio bitne činjenice o pravnom advokatu sudskom sporu njihovog vlasnika Šolaka protiv nekoliko srpskih medija. Znači, tada je UNS-ov sajt, novinarka UNS-ovog sajta, Jovana Pešić, primetila da je N1 zatajio važne činjenice. Neće da pokaže presudu, neće da nam kaže... Odnosno, oni su nas obmanuli, oni su predstavili na svom sajtu kako su se srpski mediji branili, ali je to sud odbacio, onda se ispostavilo da se srpski mediji nisu ni pojavili na suđenju i po svojoj prilici, još uvek nismo vidjeli presudu, su izgubili spor zato što se nisu ni pojavili na suđenju. Dakle, to je bio spor između N1 i mene, odnosno Udruženja novinara Srbije. Ja sam branila novinarku sajta Udruženja novinara Srbije i N1 je bio prilično gnevan na mene zbog toga, a ja ću i sad i ovdje da ponovim, pa mogu da budu gnevni koliko hoće. Meni se čini da N1 previše, više brani poslovne interese svojih gazda od tog javnog interesa o kom neprekidno govori i na neki način, pošto N1 nema reputaciju tabloida, ja smatram da je u stvari gore kad vas napada redakcija koja je u vlasništvu velike kompanije, koja ima plaćene lobiste u Briselu, koja je u svemu na liniji najvećih sila na svetu, i ta redakcija koja je filijala CNN-a, ona kaže, evo, Ljilja Smajlović slagala, imamo dokaz. A ispostavi se dokaz, ne da nije dokaz, nego da je potpuno sve obrnuto i ta redakcija se nikad zbog te greške ne izvini. Dobro, a šta hoćete da kažete da je opasnije da vas napada takva redakcija nego da vas napada vlast u Srbiji? Srpski telegraf, ne? Hoću da kažem da je opasnije da vas napada takva redakcija nego da vas napada Srpski telegraf, zato što Srpski telegraf je tabloid i svi kažu, ma to su tabloidi. Razumete? A ovdje vas napada neko ko kaže da je etalon profesionalnog novinarstva. Ja to smatram za moju reputaciju
rizični. Znate, i zbog toga u takvim situacijama moram da se branim. Napadali su me i razni tabloidi. Stalno sam u onom tabloidu Milovana Brkića sa nekim najčudovišnijim optužbama. Na to ne reagujem. Smatram da je to ispod nekog ljudskog dostojanstva, ali ovo je važno i od ovoga mora da se brani, jer ovo je jedna velika, moćna medijska organizacija koja ne poštuje elementarna pravila da nešto proveri pre nego što iz toga izvuče zaključak koji je u osnovi klevetnički zaključak. I neko će sad reći da smo nas vodili ovaj razgovor bez druge strane, što također nije profesionalno, jel tako, po vašim standardima? Da, ali vidite, po mojim standardima N1 je mogao barem da me pozove, da me pita, Jeljo, jesi ti objavila ovu vest? Nešto se pojavilo na Twitteru, a ti si rekla da to nisi objavila. Pa kad N1 na taj kardinalan način prekrši ovo pravilo, ne drugu stranu, neće da pita ni ovu prvu stranu, neće nikog da pita, on želi da se posluži tweetom nečim da bi mene proglasio lažovom, tako da ja smatram da je dopušteno da se ja branim tamo gde mogu. Hvala vam mnogo na gostovanju i otišli smo od teme, ali evo, vi smatrate u stvari da ste ugroženi, ja sam to tako razumela, na neki način da se targetirate, pa pošto smo pričali upravo o zaštiti novinara, smatram da je ova priča koju ste vi izneli, bez obzira na to što nemamo drugu stranu, a ja bih volela da uvek imamo dve strane u polemisanju kad je tema uređivačke politike, vlasništva i tako dalje, ali verujem da ćemo o tome pričati. Ali ako se slažete, ne mogu ja da čekam da neko dođe da sedne tu, da bih ja iznela da se meni desilo nešto što je lako proverljivo, jasno i što se tiče te objektivne stvarnosti. Znači, nema mnogo stvari oko koje bi se mi možda složili svi, N1, ja, vi, ali bismo se valjda svi morali složiti oko toga da politika tu vest nije objavila u štampanom izdanju i da ja to nisam slagala. Oko toga bismo morali da se složimo za koga god da glasamo i kakva god da imamo uverenja i za kojim god stolom da sedim. Hvala mnogo, Ljiljana, na gostovanju.